Dobro, Gavrile. Kad ćeš ti mene voditi za Ženevu? A vodit ću te, Petruša, vodit ću te, pričekaj malo. A koliko? A 2 dana. 2 dana. Pa nijesi na kadrovsku listu. A nijesi jedan ni ti. E, to ćemo vidjet. Taman ćemo vidjet. Jesam ili nijesam? Sjedi, Petruša, da pečemo. Ma kakva kava, pušti me Jadlene, a ja kad? Ovo ti je iz kože da iskočiš. Jel Solomija riješeno na skup da idem u Ženevu? A jes? O, šta me snađe. Samo hoću da znam kad ću. Pa rekao sam, Petruša, rekao sam kad dođu pusule iz Biograda. A kad će doći, Jadan? O, prokukali narode, ta me snađe. Samo hoću da znam kad ću, ništa više. E, ti, Petruša, moš sad komotno kući, a Bože zdravlja za 2 dana u Ženevu. Hoću da znam kako Sinđa ode prije mene. Moš ti Sinđu, Pa jadna. ja sam prva bila na red. Jes. A ne ona. Ma samo pusule mi da... Hoće biti to za 2 Za dana? 2 dana... Kasna riječ. Groba mi Marksova. Ajde ti. Solomija, života ti će ti njega. Ti mi javi. Na njega čovjek ne može da se osloni. Dobro, aj ti samo, Petruša. Ona misli da je Ženeva ko izvor, pa možeš zavatit kad hoćeš. Svi klada putuje.